ovde mogu da se cenkam. Najkompletniji shopping centar u gradu. Subotički Buvljak. Na gradskom stadionu u Subotici teku pripreme za početak novog prvenstva. Subotičani, nažalost, što je kuriozitet, ove godine nisu imali priliku da vide plave golubove na svom stadionu, da se nova ekipa predstavi. Mi ćemo danas imati posebno priliku da vam predstavimo jedinstveno vezano za Spartak podatak da u njegovim redovima u seniorskoj ekipi brane tri izvanredna čuvara mreže, sva tri superligaški golmani, to su pre svih Branimir Aleksić, Milan Jovanić i Budimir Janošević. Kako je sa njima raditi, kako izgledaju treninzi, kakvi su golmani na treninzima i hoće li biti dileme ko će stati protiv Slobode na gol, pitamo njihovog trenera Stevu Kneževića. Ja bih se složio sa vama da Spartak je trenutno, to jest šef stručnog štaba Petar Kurčević je na slatkim mukama, jer ima zaista tri izvanredna golmana na čelu sa reprezentativcem Branimirom Aleksićem, koji ima dostojne konkurente u Milanu Jovaniću i Budimiru Janoševiću, koji takođe imaju superligaško iskustvo. Ko će stati na gol protiv Slobode, u mnogome je dirigovano situacijom u vezi Branimira, jer mi svaki moment očekujemo njegov inostrani angažman, što bi nam svima u mnogome olakšalo posao, pogotovo nama u struci, jer bi smo imali čistiju situaciju kad su u pitanju golmani, i da kažem da to nestrpljivo očekujemo. Stevo, veći nam, vidim da su angažovani, rade redovno sa ekipom, ceo trening, a potom rade sa tobom, a pouzdano znam da rade i individualno. Da, pa jeste. Poznata je tendencija savremenog fudbala da se traži igračka tehnika kod vrhunskih golmana, tako da oni dobar deo treninga odrađuju po programu šefa struke, znači igra nogom koja je prioritetna i oni taj prvi deo treninga provode sa ekipom, a posle dolazi specifičan golmanski rad i naravno individualni rad gde su sva trojica na jednom vrhunskom nivou, počeo od Aleksića pa preko Jovanića do Janoševića, znači koji provode i mimo treninga redovnih, dodatne treninge tipa teretane, bazena i tako. Videli smo u ekipu na treningu, rekao sam na početku, na utakmicama ne, ali ti si bio i na pripremama na Zlatiboru, mnogo Novajlija u timu, pa eto, jedino je Janošević Novajlija, Milan Jovanić je povratnik, kaži mi kakva je saradnja na terenu između ove trojice golmana i ekipe? Pa saradnja je izvanredna, ona se iz dana u dan, iz treninga u trening poboljšava. Nismo imali nešto puno tih prijateljskih utakmica, sve smo ih rotirali, ali u pitanju su golmani koji su već, koji su školovani golmani, koji su prošli superligaški staž i kojima nije teško da se uklope bilo gde. Na kraju krajeva oni pretenduju danas sutra da završe u nekim inostranim klubovima, znači prilagođavanje je njihova druga priroda. Juče smo primili lepu vest, gledali smo utakmicu. Srbija je u omladinskoj kategoriji prvak Evrope. Među njima sa ponosom se ovde ističe i Milan Vojvodić, fudbaler Spartaka. Kaži mi kako je to uticalo na atmosferu u ekipi? Pa, prisustvo Milana u reprezentaciji samo je još podiglo radnu atmosferu u slačionici, mi ga svi podržavamo i iskren da vam budem, svi jedva čekamo da se on danas priključi nama, da mu čestitamo i da nastavi da radi sa nama, da se razvija kao igrač i ako Bog da, da jednog dana bude i A reprezentativac Srbije. Moram da te pitam, Spartak je pre 5 godina krenuo sa
ponovnim stvaranjem svoje omladinske škole, to već daje početne rezultate, daje nadu, stvorena je plejada talentovanih igrača koji će ove sezone ponovo upalić. Zatim tu su i omladinci koji do godine treba da idu negde na kalenje. Kakva je situacija sa momcima, sa golmanima, jer poznato je da su pojavom Branimira Aleksića mnogi dečaci poželeli da stanu na gol. Pa jeste, ja mislim da u narednim godinama ne treba brinuti za budućnost. Kad su golmani u pitanju, imamo trenutno Nikolu Ćitovića koji brani u Paliću, to je momak koji ima 19 godina, on je prvi, da kažem, u tom redu koji čeka da zakorači na gradski stadion, a tu su talentovani klinci koji rade u juniorskom pogonu, Simović, Tripković, Paceka, oni su trenutno juniori, tako da ja mislim da u tom smislu ne bi trebali da brinemo u narednih par godina. Brano, da krenemo od najlepših utisaka, eto sinoć naši mladinci postali su evropski prvaci, među njima i Milan Vojvodić, tvoj kolega iz Spartaka. Pre svega da im čestitam selektoru Ljubinku Druloviću, svim momcima, sigurno da je to veliki uspeh za srpski fudbal i da je to dokaz da se i dalje radi dobro na ovim našim prostorima. Verovatno sve igrače čeka lepa fudbalska budućnost, a da se mi vratimo Spartaku, ekipi koja je gotovo nova od ove jeseni, dosta igrača je napustilo klub, dosta igrača je došlo u Spartak, a eto kao specifičnost je činjenica da Spartak ima tri superligaška golmana. Pa sigurno da je došlo do mnogo promjena u ekipi, mnogo igrača otišlo, došli su novi momci, sigurno da smo ih lepo prihvatili i mislim da su zadovoljni sa našim, kako smo ih prihvatili ovde i uslovima na treninzima i radu. Što se tiče golmana, Spartak, kao što znate, uvijek ima kvalitetne golmane, tako i sada. Naravno, koliko smo čuli sa trenerom vašim Kneževićem, Subotičani ne treba da brinu za budućnost ili u mlađim kategorijama ima nekolicina kvalitetnih fudbalera. Imaju u mlađim kategorijama kvalitetnih fudbalera, isto kvalitetnih igrača dosta. To je dokaz da se u Spartaku radi kvalitetno, precizno, sa planski. To je, kao što znate, strategija kluba da se izbaci što više mladih igrača, da se afirmišu mladi igrači i to je dobra politika. Tvoj primer je zaista povukao mnogo dečaka da stanu na gol, tako da vidjet ćemo za par godina šta se dešava, u šta će oni izrasti. Reci nam danas, Spartak, po tvom eto četvorogodišnjem iskustvu u seniorskoj ekipi, kakve su mu šanse u narednom prvenstvu? Pa sigurno da će ovo novo prvenstvo biti mnogo teško, ali to je za nas jedan veliki izazov i ne treba da se plašimo, samo hrabro, motivisano, sa našom igrom i našim pristupom, pravim pristupom, možemo do dobrog plasmana. Kao što sam rekao, treba ići stepenik po stepenik i polako, da ne žurimo nigde. Brano, poznato je da vi mnogo radite, trenirate, golmani. Vi imate evo redovne treninge sa prvom ekipom, sa Petrom Kurčubićem, imate treninge sa Stevom Kneževićem, a i sami radite u teretani, bazenu, u Dudovoj šumi. Pa sigurno treba, svaki pravi sportista, profesionalac mora da individualno radi, da usavršava sebe, jer jedino tako može doći do željenih rezultata i ciljeva. Bez obzira da li ćeš ostati u Spartaku, da li ćeš preći u neki inostrani klub, sasvim je sigurno da si prokrčio težak put subotičkoj deci koji su se eto predelili da budu golmani. Pa sigurno, dosta težak put sam imao, ali to je sada iza mene. Mislim, težak put je ispred mene, tako da treba raditi samo jako, maksimalno ozbiljno i odgovorno. Sigurno verovati u sebe. Što se tiče mlađih igrača,
Takođe, moj savjet im je samo da budu vredni, strpljivi, radni i da će im se ciljevi ostvariti. Budo, još uvek neizvesnost u Spartaku traje kada je pitanje dresa sa brojem 1 i utakmice sa Slobodom. Bez obzira ko bude stao na gol, Subotičani mogu biti spokojni, a vidim da se izuzetno vredno radi. Pa, u suštini vreme, da. Jako je toplo, radimo dobro. Što se tiče te neizvesnosti, iskreno mi imamo neko uverenje od strane uprave i kluba da neće biti problema oko toga, da ima ponuda, da se to još čeka oko Alekse, da vagaju koja je otprilike najbolja. U suštini, iskreno kažem, ne razmišljam još uvek previše o tome, ima još nekih čak mesec dana prelaznog roka, imaće on još nastupa za reprezentaciju ovih bitnih utakmica vezano sa utakmicom Hrvatske na Marakani. Tako da ja se nadam najboljem ishodu i po njega i po nas. Što se tiče Aleksića, ja i oni smo tu, atmosfera je super među svima nama, radi se dobro, kažem vam, ne razmišljamo puno o tome, maksimalno smo fokusirani na treninge i uigravanje, da se spremimo što bolje i to je to. Tako je, ali ja ne mogu da se otmem utisku, evo u fudbalu sam dugo, ali ne sećam se da je jedna ekipa imala ikada tako tri kvalitetna golmana u svojim redovima. Dobro, hvala na komplimentu. Pa jeste, konkurencija je stvarno jako dobra, svi imamo otprilike poprilično i dobar CV i dosta iskustva tog nekog superligaškog, tako da u suštini Spartak, o čemu najmanje treba da brine o golmanskoj poziciji, mi ćemo raditi sve što je do nas u narednoj sezoni da pomognemo ekipi u borbi za Evropu, to nam je neki cilj, šta da vam kažem, radimo dobro i to je to. Taman sam teo da te pitam za tvoje ambicije u narednom prvenstvu, odgovorio si, a interesuje me kako vidiš ovu za nas novu ekipu Spartak. Pa ima tu, znači imamo iskusnih igrača kao što je kapitan Torbica, zatim Veseljsko Trivunović, znači imamo iskusnih igrača koji su jako, jako dobar primer mladim igračima koji su došli svojim odnosom na treningu, van terena, na terenu i mislim da se novi igrači, mladi igrači i mi novi generalno jako dobro primljeni, jako dobro uklopljeni u već neki razrađen sistem Spartaka, znači koji već do par godina u Superligi sasvim dobro funkcioniše bez nekih oscilacija velikih trzavica, tako da smo onako bukvalno neosetno ušli u tim bez ikakvog problema. Ja se iskreno kažem, osjećam kao da sam 3 godine tu. Tako da smo se jako dobro uklopili, jako smo kompaktna ekipa. Sad će Damir da dođe. Jel? Šta hoće on? Aha, ja rekao da... Veliko mi je zadovoljstvo da ponovo posle kraće pauze razgovaram sa Milanom, povratnik u Spartak, golman koji je branio i za reprezentaciju, branio i inostranstvu, dakle internacionalac Milan Jovanić. Pa dobar dan, pre svega želeo bih sve da vas pozdravim, vas i gledalce SOS kanala. Pa stvarno zadovoljstvo mi je što sam se vratio u Spartak, mogu s obzirom kažem da je to ono moj klub, što bi se reklo, naša kuća, naš dom, stvarno uopšte nisam imao ni jednu dilemu kada me predsednik Simović kontaktirao i kad me pozvao i kad me pitao da li bi želeo da se vratim, stvarno uopšte se nisam alibio, rekao sam sa zadovoljstvom. Spartak je meni puno dao, ja sam Spartaku puno dao, tako da pred nama je jedno izuzetno teško prvenstvo, pre svega treba opravdati taj stabilan prvoligaški status pred našim navijačima i pred našim verim Marincima. Ima Boga mi što sam video u velikom i popriličnom broju, više nego kad sam ja bio i to jako mi je drago zbog toga. Naravno, verujemo da će ih od drugog kola i utakmice sa OFK Beogradom biti još i više i više i da će se napokon stadion popuniti, ali to u dobroj meri zavisi i od vaše igre. Pa tačno, uvek se tako i kaže, kakav rezultat, toliko je gledalac. Tako da nadamo se, stvarno izuzetno teško prvo kolo gostovanje je pred nama, ići ćemo u Slobodu da se nadigravamo, da damo naš maksimum, dobro smo se spremali, dobro smo radili na Zlatiboru, stvarno bilo je ono žestoki ritam i što bi se reklo sada se to malo smanjuje, utakmica dolazi prvenstvo za 7 dana, koliko čujem i kroz grad, stvarno svi smo se zaželjeli tih utakmica i da i publika i da dolazi da gleda i pričao sam i s Marincima i oni, ne može više niko da dočeka to drugo kolo i utakmicu sa OFK Beogradom.
Milane, jedna specifičnost za ovu današnju ekipu Spartaka su tri vrhunska golmana. Pa stvarno dobro radimo, Budimir Janošević i Branimir Aleksić, stvarno pokazujemo i na trenizima i sve to što trener golmana Steva traži od nas, stvarno trudimo se, dajemo 100% svog maksimuma, a koji će da brani to zavisi od trenera. E tu je još jedan kuriozitet, eto i njih dvojica su pre tebe izjavili da između vas vlada veliko prijateljstvo i da nema ljubomore. Jeste, jeste, stvarno od prvog dana, mislim, sa Aleksom sam radio i pre, Budu smo super prihvatili, odličan je momak, nema nikakvog onog što bi se reklo kao lažnog prijateljstva ili nešto, stvarno je prijateljstvo, stvarno vlada jedan lep mir među nama trojicom i među šefom, nadam se da je šef zadovoljan što se tiče toga, dajemo svoj maksimum, podržavamo jedni druge, što je stvarno specifično za golmana, ili stvarno je tako, uopšte ono, ne libim se to da kažem, ali stvarno je jedna lepa atmosfera među nama. Milane, za kraj da te pitam tvoje viđenje ove ekipe i predviđanja plasmana Spartaka u idućem prvenstvu. Pa dobro, to sad što ste rekli, predviđanje, to ne može, to sve zavisi. Rezultati, eto one godine kad sam ja bio nismo dobro startovali, pa smo posle dobro isto prošle godine. Sećam se da je šef došao nakon nakon četiri kola, nijednog boda, ono, pratio sam koliko toliko pošto sam bio na inostranstvu i posle zaređao par pobjede i odmah se tu priključilo. To ne može nikada da se zna, ono, fudbal je, pogotovo naša liga je stvarno, i što sam pratio, što sam igrao i gledao, svako svakog može da pobedi, dobro sad ima par klubova stvarno koji su izuzetno dobri, koji imaju izuzetno dobar tim. Što se tiče našeg tima, ono, mogu slobodno kažem da je to spoj mladosti i iskustva. Dosta je to promenjeno u odnosu na onu godinu kada sam ja bio, ali Torbica, Veselinović, Puškarić, ima tu stvarno uz jednog vrhunskog napadača Noskovića, stvarno imamo, da sad nekog ne slučajno ne navedem ili tako bez ljutnje, što bih rekao, spoj mladosti i iskustva, nadam se pre svega dobrom rezultatu, pozitivnom u celom prvenstvu, a predviđanja kakva će biti to samo sveti Bog zna, nadam se uz Božiju pomoć da možemo da prvo budemo ono stabilni, što bi se rekli, a posle na tom potom. Milane, tu je i veliki uspeh naših omladinaca na evropskom prvenstvu. Sve su to mahom igrači koji igraju u našem prvenstvu i nažalost predviđanja su da će vrlo brzo otići, ali je to dobar pokazatelj da jača naša Superliga. Pa jeste, kao što ste rekli, stvarno pratio sam juče i ovim putem bih im čestitao na to svojim finalu, stvarno zasluženo su, pokazali su momci od prvog minuta šta žele i šta hoće, trener Drulović je to dobro sve namestio, momci su znali šta su hteli od tog prvog i drago mi je stvarno zbog njih samih i zbog njihove sutra budućnosti, nažalost svih naših klubovi tako rade od prodaje igrača, to je nažalost tako, ali šta da radimo, toga ne može da se pobegne, ali stvar je ono kao što svi kažu da je Balkana, pogotovo Srbija, da imamo izuzetno stvarno velike talente, to smo i samim tim pokazali, jako mi je drago zbog njih i jako mi je drago što će izrasti u velike igrače. Ovde vode računa o mom budžetu. Kupujem kvalitetno, a povoljno. Odlična garderoba po super cenama. Zanat je zadovoljstvo kad mogu da nabavim alat. Jedino ovde mogu da se cenkam. Peske sa antikvitetima bude sećanje. Najkompletniji shopping centar u gradu. Subotički Buvljak.